Zapnij się do deski. Chodźcie do tego domu. Kurt. Pak. Nie do kurtu. Czupę, idę z tej strony. Odbiła. Odbiła. Zapalił się. Zapalił się. Jezu. To. Drży tak. Uffa, zapala maszyna. Zapala. Może drżysz. Drży tak. Poli maszynę, woda. Czekaj. Drzwi się. Pusnął. Może drżysz się. Nie wiesz. Daj mi olej. Pues. Oko. Za sztab. Moim tym. Drży. Czekaj. Stale, drží se, bude možný dva. Drží. Plak. Samo drží. Samo je drži. Ne treba ništa. Samo ide. Plava. Iza leđa. 3 minute tek. Uđe mi šta bez pesa. Znaš da ne mogu više. Hoće da ti za meni? Možeš. Ja sam na bu, ha? Ništa drugo, pa ne vidim. Ide na levo. Evo, drž. Drži. To ti je short jigging. Thank you.
Na što mu šestu metara? Ajde, ajde, ješ malo. Ajde, malo odmijem. Molim te. Sa štapom? Sa štapom. Ajo. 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 Odkazala sam i ruke. Čim se malo zagolim sa ovo je malo zakrenula, da? Malo da puknaš. Sa pitanjem da vam otam istegljivo s kanapa ili ili njeg naš. Ali definitivno ide pomalo. Što je dobro. Meni su podatice otkazali. Izgleda jeste oko gore. Da, razumiješ onda ona tema. Vraći. Tražio si, dobio si. Kažeš, nije velika riba, spržila dvijel na stele 30.000 za minut. Nemaš još mnogo kanapa da znaš. To je 50-ak metri. Nika je šuba prošla kroz podo, jedan je mati. 600 metara kanapa je. Ovdje
jeste, možete, ali mislim da jeste, čim drži isto. Jeste, jeste, jeste. Prošla je kroz bove, kroz dve bove, prošla. Čupaj ti da ja zabacim. Ništa, jesu. Znači, samo ona... Samo se drži. Prekinu ja stranu u bolu. Kako mašina je. Ovo još te progorjava. Dobro, on ti zna.